neprijateljstva, svađe, konflikti, nesuglasice, to su pojave u našem životu i ovo je teškoj temi. Danas razgovaramo sa gospodinom Dušanom Blagojevićem. Dušane, pomaže Bog i hvala što govorite za Hram televiziju. Bog vam pomogao i hvala na pozivu. Svi mi imamo negde nekog u životu s kim nismo baš u najboljem odnosu. Neko ko nam baš nije toliko drag. Ali opet moramo negde da opstanemo u našim zajednicama, bračnim, porodičnim, poslovnim, društvenim. Otkud ta neslaganja među ljudima? Jako široka, jako važna i, ako mogu da dodam, teška tema. A naša vera nas uči da ne treba da budemo dobri samo prema onima koji su prema nama dobri, jel tako? I da ako radimo to, kakva nam je hvala, kaže Hristos naš. Nego treba da se posebno trudimo da budemo dobri prema onima koji prema nama nisu dobri. Prema našim neprijateljima ili ajde da ih tako krstimo teškim ljudima. Postoji u nama neka neslaganje i kada se to primeti, jako je važno da mi, ako primetimo da nam neko smeta, zavirimo u ono mesto bola koje je taj neko dotaknuo. To i kaže Sveti Vladika Nikolaj, ništa me ne bi bolelo da u meni nije izvor toga bola. I to je jako dobro da se od toga krene, jer nekako, nažalost, najčešće vrlo lako optužujemo druge. I vrlo lako taj svoj prstić upiramo ka drugima, misleći da su oni krivci zbog toga što nešto nama smeta. A i psihologija i Jung, na primjer, kaže, u tebi me nervira ono što postoji u meni samome. E, to je malo teže da se nekako shvati, ali eto, to može biti možda prvi korak, da umjesto da tako brzo optužujemo druge zbog toga što nam nešto kod njih smeta, ajde pogledamo šta je u nama. Jer ako se i setimo Hristovih reči, jel tako, koji je terapeut na terapeutima i koji nije bio baš blagonaklon prema onima koji hoće samo da popravljaju drugi, jel tako, pa kaže, kako možeš da vidiš trun u oku brata svoga, a brvno u svome oku da ne osjećaš? Ili kako možda kažeš, dođi da ti izvadim trun iz tvoga oka pre nego što izvadiš brvno iz svoga. Tako da možda malo da se isto zapitamo šta je to u nama. Da, ali nekad se desi neke svađe, neki sukobi koji na kraju se pokažu kao pozitivni. Apsolutno. Konstruktivni, da kažemo. Apsolutno, apsolutno. Još jedan veliki, da kažem, problem današnjice jeste taj tempo života, ta ubrzanost. Da. Gde mi u toku dana, ako smo iskreni, da li imamo par sekundi ili par minuta, a to je luksus, da zavirimo u sebe, da vidimo kako dišem, o čemu razmišljam, u kakvom je telo stanju, šta se to dešava u meni, kakvi su to unutrašnji sadržaji koje ja možda bi trebalo da iznesem napolje. I šta se dešava onda kada, recimo, niko u porodici to ne radi i onda se sretnemo, jel tako, sad će praznici, sretnemo se za slavskim stolom, sretnemo se za Božić ili za Novu godinu, a sve vrijeme smo bežali jedni od drugih, jednostavno kao da smo živjeli kao cimeri bez da razmenjujemo one najbitnije stvari jedne sa drugima i onda za tim stolom počnemo da iznosimo sve ono što smo, a mogu da kažem slobodno, i godinama pritiskali. I onda se čudimo što tada, baš u tim trenucima kada bi trebalo da budemo u većem miru, izađu najgore stvari iz nas. Opet, treba da pozivamo sami sebe da barem u toku dana svako od nas uzme 5 minuta. Ne treba nam više. Čak Sveti oci kažu da nije intenzitet, da nije trajanje molitve ono što je važno, nego intenzitet. Da je dovoljno da se 5 minuta pomoliš Bogu, ali da se potpuno predaš toj molitvi i da će Gospod pomoći. Isto tako, dovoljno je 5 minuta u toku dana, da se samo malo zaustavimo, da usporimo svoje disanje, da se tu pomolim Bogu, Bože, vidim da brzam, vidim da ne razmišljam, pomozi mi, uspori me. Uspori me malo da vidim šta se dešava u meni. Da. To će nam mnogo pomoći čak i u tim konfliktima, kao što ste jako lepo rekli, nekada ti konflikti jesu i na spasenje. Znate, postoji jedan istraživanje, to su u Americi, mislim, 60. godina pokušali da odlože one šumske požare. Čuli ste sigurno da se u šumama velikim s vremena na vreme spontano dese neki požari. I ljudi koji se bave time su htjeli da odlože to, jer su mislili da će tako da pomognu šumama. I odlagali su. Šta se na kraju desilo? Desio se požar koji je celu šumu sagoreo, čak i onaj površinski sloj zemlje. To je bila jedna rupa, bukvalno. I to možemo psihološki da posmatramo. Ako se budu odlagali neminovni konflikti, jer ne smemo da kažemo da je konflikt loš. Bez konflikta nema napretka. Razlikujemo konflikt
i svađu. Svađu ćemo da izbjegavamo. Šta je, koja je razlika? U svađama deremo se jedni na drugi, vičemo, pretimo, ne govorimo baš stvari koje treba da kažemo. Pod emocijama, tako da. Je. U konfliktu mi razmenjujemo sukobljena mišljenja i trebalo bi da iz tog konflikta mi izađemo obogaćeni. Dakle, odložen konflikt je pojačan konflikt, kao što je odložen požar u toj šumi bio pojačan požar i spalio je celu šumu. Tako da ne bi trebalo da samo suzbijamo te emocije, to nije ni zdravo, nego da probamo da naučimo da razgovaramo. Da naučimo da imamo jedan pravi dijalog gde ćemo se na kraju možda čak i složiti da se ne slažemo. Da, ali to je pitanje kada reći i kada prećutati. To je tanka linija. Jeste, ali i to zavisi od samog odnosa. Da. Ja nisam za odnose u kojima ne smete da kažete ne. Ja nisam za one odnose u kojima ne smete da kažete kako se osjećate, jer ta sigurnost da ja kažem, da ispoljim svoje osjećanje, zapravo bi trebalo da ukazuje koliko je taj odnos za mene dobar. Koliko je za mene iscelujući ili povređujući. Tako da ima jedna rečenica koja je mene onako baš, kad sam je prvi put čuo, promenila me, mogu slobodno da kažem, a glasi: ako ne možeš da kažeš ne u odnosu, bit ćeš prinuđen da kažeš ne tom odnosu. Dakle, taj odnos će postati toliko nepodnošljiv za tebe da ćeš morati da izađeš iz njega. Šta je to ne? To je zapravo demonstracija moje granice. I granice moraju da postoje u međuljudskim odnosima. Isto kada sam počeo da se bavim tom temom, mislio sam da nisam dobar hrišćanin ukoliko imam granice. Mislio sam da te granice nisu po Bogu, dok malo ne počneš da proučavaš i Sveto pismo i da vidiš da od same knjige postanja Gospod kada stvara, stvorio nebo i zemlju i granicu između. Stvorio kopnu i vodu i granicu i između. Pa i u samom Edenskom vrtu, prvi zabeleženi razgovor u Svetom pismu, je li tako? Kada Bog govori šta možemo da radimo, možete da radite šta hoćete, da dajete imena životinjama, da obrađujete zemlju, sem da jedete sa drveta poznanja dobra i zla. I sad neko će sa strane pogledati, pa zašto je Bog sitničar tako? Zbog čega nam nešto brani? Zar nema moju slobodu? Ne, nije to da bi ugrozio slobodu, nego da bi nas zaštitio. Upravo znajući šta znači poznati zlo i dobro. Da, to je to. A Dušane, šta mislite o ljudima, kako ih ja nazivam, vampiri? Ljudi koji, u čijem prisustvu se loše osjećamo. Postoje takvi ljudi koji su jako teški, čak i energetski. Jeste. Šta tu raditi, kako odgovoriti na to? A prinuđeni smo, recimo, da ih tolerišemo negdje zato što živimo u nekoj zajednici ili radimo u takvoj zajednici gdje postoje takvi ljudi. Pazite, budite mudri kao zmije, a bezazleni kao golubovi. To je isto jedna jako lepa demonstracija granica i u Svetom pismu, gdje mi treba da prepoznamo ko je dobra za nas, ko nije dobra za nas. Da, treba da prepoznajemo koliko se mi dajemo. Znate, postoji nivo pristupa koje ja pružam nekoj osobi i nivo odgovornosti koje ta osoba pruža meni. U kom smislu? Ja ako dozvolim nekome da mi priđe na nivo pristupa 10, a njegova odgovornost je na nivou 3 u smislu da me on i ona ne paze, onda ja moram da postavim tu granicu i da njima malo, da ih odaljim od sebe. Znate, ne možete sve ljude tek tako puštati u srce bez da proverite da li su za vas iscjeljujući, da li su vam na korist duše. I tu isto možemo da kažemo da smo mi pozvani da razvijamo i svoj um, ali ne samo um, jer će um ako ga razvijamo da se pretvori u zloću, kao što je govorio naš blaženo počevši patrijarh Pavle, mnogo lepo je to rekao, ali ne samo ni srce koje je dobro, ali ako samo razvijamo srce, onda bude ono dobar i lud su braća. Dakle, moramo da vodimo računa koliko se i kome dajemo. Zašto? Zato što smo i mi ograničena bića. Pa i Hristos, naš Bog, kad je bio u telu, ni on nije pomogao svima svuda. Imao je određeno ograničenje, jel tako? I delovao je, da kažemo, lokalno. To je jedini u istoriji događaj da je neko tako lokalno delovao, a tako globalno uspio da pomogne. To je naš Gospod. Mi nismo na tom nivou. I mi moramo da vodimo računa da nas ne zamaraju toliko ni brige ovoga sveta, niti da bijemo neke tuđe borbe. I dobro ćemo pažnju na to što neko je takav. Da, to je jako važno. Ali postoje ljudi koji su bezobrazni, drski, pa i na ulici, u radnjama. Događaju se prosto takve situacije. Kako hrišćanin bi trebao da odgovori na tako nešto, a prinuđeni smo nekad, tako se desi. Pa prvo možda shvatiti, odnosno porazmisliti. Povređeni ljudi povređuju ljude.
to može malo da promeni naše razmišljanje i da ne budemo tako brzi da osudimo nekoga ko se možda ponaša tako. Samo da porazmislimo kako li je njemu ili njoj u njegovoj duši i njenoj duši kada oni tako moraju da ispoljavaju svoje nezadovoljstvo, svoj bol, svoj gnev. I onda već imamo malo smo se otklonili, jel tako? Drugo, možemo da posmatramo to na taj način, kao što i Vladika Nikolaj govorio, kaže, moji neprijatelji nisu moji neprijatelji, to su moji surovi prijatelji, jer su me oni svojim delanjem približili Gospodu. I mi jesmo pozvani da se molimo za svoje neprijatelje, a za te teške ljude pa i za njih da se molimo. Da shvatimo da jednostavno oni su u tom trenutku dragovali tako, ko zna zbog čega. I meni se dopala, to sam davno pročitao u nekoj psihološkoj knjizi, upravo kada se desi takva neka situacija sa ljudima, kaže, probaj, kaže, zamisli situaciju da si na jednom mirnom jezeru, u svom čamčiću, i uživaš, lepo ti je, miran si. I odjedanput osjetiš udarac. Okrneš se i vidiš, onako sad besan se okrneš da vratiš tom nekom ili da mu svašta kažeš ko te udara i prekinu tvoj mir, okrneš se i vidiš da je tvoj čamac udario drugi prazan čamac. Kaže, na koga ćeš da se ljutiš? I mene je to zamislilo, ali nije mi bilo dovoljno, pa sam onda malo otišao dalje. Vrlo često mi ljudi, nesvesni unutrašnjih procesa, još gore, nesvesni vetrova pomisli koje nas šibaju stalno, a mi znamo, ako smo pravoslavni, znamo čije su pomisli. Da su to predlozi, ili tako, koje mi možemo da prihvatimo, a ne moramo. I vrlo često i mi budemo kao ti prazni čamci s tim što nisu prazni, nego nama upravlja neki možda, jel tako, nečastivi ili nečisti duh koji smo mi prihvatili tu pomisao. I mi zapravo radimo za njega. I šta sam ja onda uradio ako se ljutim na tog nekog mog brata ili sestru koji u tom trenutku jednostavno nije svestan onoga što radi? Pa i Hristos je rekao, Gospode, oče, oprosti im, ne znaju šta rade. E tako i mi možda da probam, ja znam da je teško. I ovo što mi pričamo jeste onako dosta za vežbu i nadam se da gledalci neće da zamere zbog toga, ali trebamo da se trudimo da postanemo bolji, da uzrastemo i da i u tim teškoćama vidimo prostor za podvig i za rast. Da, da te oči usmerimo ka sebi. Tako je, ka sebi, da. Osobito u manjim sredinama ili manjim nekim zajednicama radnim, postoje uvek oni ogovarači. Mm. Tako, čula, rekla, kazala. Ali ne može čoveka to da ne dodirne. Kao, ogovarao me ovaj, onaj, pa rekao. Ili recimo, nađete se u društvu gde ogovaraju nekog koga vi poznajete. Šta tu raditi? To je vrlo, vrlo teško. Jeste, to je isto jedno veliko iskušenje, znate, onda u prvom smislu, odnosno u prvom delu pitanja možemo da kažemo da onda zapadamo u tu zamku da nam znače tuđe mišljenje, znate, i da se onda trudimo, ne daj Bože, da ugodimo svima, a je Sveti Jovan Lestičnik je rekao, onaj ko hoće svima ugoditi ili je lud ili će poludeti. I to je velika istina i ne bi trebalo da stavljamo volju ljudi iznad volje Božje. Tako da ljudi će pričati. Postoje ljudi koji su takvi koji su unapred odlučili da vas posmatraju kao da ste zli i šta god vi da uradite, oni će u tome vidjeti nešto loše. Tako da ja bih tu pokušao da živim svoj život, da se usmerim na Gospoda, jer postoji jedino mišljenje koje meni iznad svih mišljenja, to je mišljenje Gospoda o meni. Ja imam odgovornost da kada budem došao na strašni sud, da njemu dam odgovor. To je jako lepa naša srpska reč, odgovornost. To znači biti sposoban da daš odgovor. Kome, čemu? Svoje savesti i Gospodu Bogu na kraju. Tako da trudimo se, a u ovim drugim situacijama, ja ne znam, sad ste me setili kad sam bio na radnom mestu, kad sam ja radio u jednoj ustanovi, tad sam se prvi put suočio sa količinom ogovaranja. Znate. A to je neka zloba u čoveku. I jako mi, pa ljudi pokušavaju tako da pomognu sebi. Znate, lakše je da zavidimo drugima, da pokušamo, barem verbalno, da srušimo sve one kule koje procenjujemo da su iznad naše, nego da zasučemo rukave i da sagradimo nešto divljenja vredno. I zato mi idemo da rušimo tako, ili stvarno fizički, ne daj Bože, ili rečima, jer to je lakše. A znate, i sama zavist nam otvara dva puta. Jedan je taj put da rušim ono što mislim da su drugi bolje radili od mene, a drugi je taj put da pokušam da radim na sebi. Kad sam radio na toj ustanovi, shvatio sam da ne želim da budem u tim prostorijama.
kad sam vidio da nekog ogovaraju, kad neko nije bio tu, tad nisam bio dovoljno jak da se možda pobunim, da kažem, pa nemoj brate, nemoj sestro, nije on tu, ili i ja radim gore stvari. Da, trebalo bi to reći, ja mislim da bi to trebalo reći. Trebalo bi skrenuti pažnju, možda onako suptilno kako su naši sveti oci govorili kada čuju da neko nekog ogovara, da kažeš, pa nemoj brate, ja svakoga dana radim mnogo gore stvari od tih koje ti pričaš za tog nekoga. I onda možda na taj način onako da postidimo ovu drugu stranu, ako se ona postiditi može, jer taj stid u tom smislu uopšte nije loš. Mislim da nam ga nažalost danas mnogo fali na mnogim poljima u životu. A ako to ne možemo da uradimo, barem da se mi sklonimo iz te situacije, da ne učestvujemo u tome. Da, moram sad da se setimo starca Tadeja. Zato što je on imao, ja mislim, dva nervna sloma, upravo zbog ljudi, zbog iskušenja, a dostigao je taj nivo svetosti i ljubavi i govorio je da su hrišćani dužni da stvaraju atmosferu neba na zemlji. Jeste. I sad se sećam jedne priče kada je govorio jednoj ženi koja je odlučila da da otkaz. On je rekao, ne, nego sad ćeš da se moliš za tu osobu koja ti zagorčava život. I da se moliš i stvarno se sve promijenilo nekako. Jeste. Sve negdje u nama. Jeste, sad ste me podsjetili, mislim da sam to čitao u knjizi o starcu Siloanu, kada mu se jedan monah se žalio njemu što ga ne voli njegov iguman. I znate kako mu je odgovorio, kaže, idi pa ti njega voli. Ti njega voli, ti se za njega moli, ti se trudi oko njega. I da vidite kada je počeo to da radi, sve se promijenilo. Isto nam govori i starac Tadej koji ima mnogo lepe misli. Mislim da je u jednom citatu je rekao, kaže, treba da se opustiš. Ne uzimaj na sebe previše brige ovoga sveta. Prepusti se Bogu i neka ide kako ide. Skoro sam postavio baš taj citat na Instagramu, društvenoj mreži, da znate koliko je odgovora bilo na taj citat. Kao da nam fali baš to. Nemoj da biješ brige neke ovoga sveta. Prepusti se Gospodu. Da, neka smo prenapregnuti. I neka ide kako ide. Ne možeš promijeniti svet, ali možeš promijeniti sebe. Možeš se usmjeriti na sebe i vidjeti šta te to tišti kod drugih. Šta je to u tebi? Jer taj koren je tu. Da nema tog nečega, ali tako, u meni, ne bi mi smetalo ni kod vas. To je ono što kažu Amerikanci ili Englezi, trigger, kao neko me okinuo, trigerovao. A taj trigger, je li tako, to je od pištolja oroz, je li tako? Okidač, bravo, hvala vam. Ja ću imati taj okidač, vi imate taj okidač, ali koja je moja odgovornost? Da nema bojeve municije u meni. Pa čak i ako me neko okine i trigiruje, da ja ne ubijem, da ne ispaljujem te hice nazad. Je li tako? E, to je moj posao. Da se ispraznim tih negativnih sadržaja, je li tako? Da budem svjestan njih, ne da ih potiskujem, ne da ih suzbijam, nego da ih transformišem, da ih možda zapakujem jedan lep mali paketić i kroz molitvu da ih prinesem Hristu. Gospode Isuse Hriste, Sina Boži, pomiluj me grešno. I tako nekoliko puta, pogotovo kada me neko dira, pogotovo kada me neko nervira, provocira, e tada sam pozvan da se povučem u sebe i da pozovem Gospoda. Jer pazite, ne kažu džabe da treba da se molimo za svoje neprijatelje. Molitva Bogu za neprijatelje, molitva Bogu za ljude ne rešava probleme sa ljudima. Ljudi će uvijek biti tu i bit će izazove kroz njih. Nego daje nama blagodat Duha Svetoga da lakše podnesemo sve to. Tako da u tim situacijama treba se moliti za svoje neprijatelje. Treba potražiti u neprijateljima nešto dobro. To je naš napor. Tako svako od nas ima nešto lepo. Svako od nas ima nešto dobro. Ne postoji ni crni đavo u ljudima, ne postoji ni anđeo. Znači, čovjek je jedan nepregledni potencijal i dobra i zla. I poprište te bitke za dobro i zlo, kao što je Solženjicin govorio, seže, odnosno posred srca ljudskog se ta borba odvija. I u nama je možda da potražimo ono dobro u svom neprijatelju. Da mu učinimo nešto dobro. I da vidimo kako će polako početi stvari da se menje. Da, to je to što je stav tada govorio. U nama. Da, u nama. To je taj stav koji gradimo, ta duhovna osa koju u sebi trebalo bi da imamo. Mada je čudno, recimo, ljudi u postoji koji su ostvareni porodično, poslovno, ali možda nisu razvijali neke svoje darove i talente i ostaju nekako pesimistični. Pa jest. U svetu.
Pa pazite, treba velika hrabrost da čovjek bude optimističan, pogotovo u ovakvom svijetu koji nam sa svih strana nameće samo nešto loše što se desilo podjednako. Ja mislim da ima i čak i više dobrih stvari na koje niko ne obraća pažnju. I da, pozvani smo da razvijamo svoje darove, svoje talente, ne da ih kao onaj zli leni sluga zakopavamo u zemlju plašeći se gospodara, ali tako, nego da ih razvijamo i da shvatimo da imamo pored sposobnosti da možda zarađujemo, pored sposobnosti da ostvarimo porodicu, imamo i tu komunikacionu sposobnost koju treba da razvijamo i te ostale svoje darove da dovedemo do svog punog sjaja, do mere Hristove, ako možemo da kažemo tako. Da, i tu postoji također jedna važna, možda da kažem, važan upitnik da stavimo ispred sebe. Kada od sebe treba da smanjimo očekivanja? Neki ljudi sami sebe muče, bespotrebno. Jest. Sebi zadaju neke velike ciljeve i onda ako to se ne ostvari, onda je kraj sveta. Jedan ruski sveštenik je rekao, ne uzimaj na sebe previše. Ne uzdaj se u svoje snage, nego u Božju milost i u Božju blagodat. Mislim da bismo trebali i tu da budemo svjesni svojih granica, onih granica o kojima smo pričali. Jesmo, svi smo ograničeni, možemo samo ograničeno toku dana i da ne uzdamo se toliko u sebe, da damo sve od sebe i onda se prekrstimo i kažemo: Gospode, ja sam dao ono što mogu, ti učini ostalo. Mislim da će nam to dati jedan mir, jer vera, naša vera bi trebalo da rasterećuje, a da ne opterećuje. Znate, i vrlo često mi tu grešimo i namećemo sebi previše, kao kada bi neko ko nikada nije potrčao u životu želeo od sebe da istrči maraton. To je van njegovih mogućnosti. Dakle, u tom smislu realno proceniti sebe, ako ne možemo sami razgovarati sa nekim koji je možda stariji, iskusniji od nas, sa svojim duhovnim ocem, ali tako sad u zavisnosti o kojoj sferi života pričamo, i gledati da se ne prenapregnemo. Jel tako? Jer možemo vremenom da dovedemo sebe do pucanja ili do tog pregorevanja. I još jedna stvar koja je možda važna da je spomenemo, a tiče se ljudi koji su nam učinili nešto nažao, jeste da im oprostimo. Da, to je ključno. Ne možemo bez toga i opet nam je tu Hristos glavni primjer. Ako primetite, On je oprostio pre nego što je čuo izvini. On je oprostio napred. A mi vrlo često čekamo dok mi se ne izvini, ja neću njemu da, ili njoj da oprostim. Ne shvatamo da ne praštam ja zbog njega ili nje, praštam zbog sebe. Jer ako ne praštam, puštam da mržnja, da gnev, da bes raste u mom srcu. I to je ono što isto patrijarh Pavle pričao, kao sirće koje u flaši i izjeda tu flašu iznutra. I ne shvatamo da bez obzira ko nam je naneo bilo kakvu ranu, sjetite se, kogod se povredio, što je prva stvar koju nam urade u bolnici? Dezinfikuju tu ranu. Kada neko dezinfikuje ranu, to peče, ali tako, to boli. Ali to je neophodno da se ta rana ne bi zagnojila. Praštanje i dezinfekcija duševne rane. Boleće, bit će potreban trud, jel tako? I tu isto sveti oci kažu, kao i sa samom Isusovom molitvom, neka praštanje barem krene sa usana. Barem kaže: Gospode, hoću da mu oprostim. Nervira me, izluđuje me, povredio me, ali Gospode, hoću da mu oprostim. I neka to krene tako sa usana. Pa će možda, ako Gospod blagoslovi truda, ako se mi trudimo, sa usana preći u um. Pa ćemo malo više razmišljati o tome: ej, praštam mu, hoću da praštam. Praštanje je proces, je li tako? Pa, opet, ako se budemo trudili, Gospod će blagosloviti, pa će iz uma da se iđe u srce. I onda ćemo početi stvarno da osjećamo to da smo oprostili. Da. I ja uvek kažem, kada me pitaju, pa kao dušano, jel treba sve da se oprostim? Ja verujem sve svima. Opet zbog čega? Zato što je praštanje negde, da kažemo, u svom interesu možemo da kažemo da praštamo. E sad, oprostiti ne znači nastaviti odnos.
to je isto jedna velika istina. Tačno. Gdje mi nećemo da budemo opet ovce koje bleće i idu na klanje. Opet ćemo se sjetiti one rečenice, budite mudri kao zmije i bezazleni kao golubovi. Ako ja primetim da je neko preko puta mene zmija, ako znam i imam iskustvo da me 25 puta izujedao, je li tako? Pa neću sljedeći put da mu prilazim, evo, još jedan put. Zašto? Tu se opet pozivamo na našu crkvu, opet se pozivamo na svete oce koji su vrlinu rasuđivanja stavili na jako visoko mesto. Šta to znači? Pa ja treba da rasudim, pre nego da osudim, i treba da rasudim da li nastavak odnosa kakav je bio, je na korist i meni i duši te osobe. Jer šta ako ja tim nekim nerasudljivim trpljenjem, je li tako, trpljenjem iz slabosti, iz nemoći, neiskrotosti, isto postoji razlika. Šta ako ja tim trpljenjem škodim i svoj i njegovoj duši? Jer njega zadržavam u grehu, a ja bivam, odnosno ostajem u rezigniranosti i u mržnji. Ne koristi ni meni, ni njemu. E, tu treba da vodimo računa, dakle, uvek oprostiti, svima oprostiti, sve oprostiti, ali biti oprezan da li nastaviti odnos i pod kojim uslovima i okolnostima. Da, to je baš tema za sebe. To je tema za sebe. Vrlo važna tema, jer to onda može pređi u patologiju, da. Apsolutno. Ako se ne tretira na vreme. Apsolutno. Da. Kazaljke mi upozoravaju me da vreme ističe. Za kraj, jedno najtragičnije, najbolnije, najteže pitanje. Šta da radimo sa ljudima od kojih očekujemo da nas vole, a ne vole nas? Ili bar ne pokazuju to? Da ih volimo. Da ih volimo, da ih volimo, da ih volimo. Vidite, to je najteža stvar u našoj ljubavi. Ljubav nije spasonosna ako nije hristonosna. A nije hristonosna ako nije žrtvena. Treba da volimo ljude, jel tako je? Sad, kako će to biti u svakoj pojedinačnoj situaciji, zavisi od te pojedinačne situacije, opet imajući u vidu ovo čemu smo malo pre pričali, da neću da idem da bivam povređivan stalno. Ja mogu da volim ponekad i sa distance, kako je otac voleo bludnog sina kada je bludni sin otišao, jel tako? Voleo ga i dalje, čekao ga je, molio se za njega, mislio o njemu, ali ga je voleo sa distance. Dakle, nije narušavao njegov izbor. Gospod je suptilan, Gospod nikada ne narušava naše granice. On je ograničio svoju svemoć, davši nama slobodnu volju. Zamislite koja je to ljubav. I neće da naruši našu slobodnu volju ako mi ne biramo njega. E tako i mi sa ljudima koji nas ne vole. Možemo da nađemo način da ih volimo, pa možda i sa distance, kroz molitvu, kroz misao, dobru, pozitivnu, toplu, kao što je naš tadi govorio. Divno, Dušane, stvarno hvala hvala Bogu na divnom razgovoru i hvala što ste govorili za Hram televiziju. Hvala uvek.